Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo skupove i ovo je zadatak za srednju školu. U jednoj grupi od 100 studenata svako od njih je posetio bar jedan od gradova, Atina, Rim, London. Atinu je posetilo njih 53, London 65, a Rim 52 studenata. Atinu i Rim je posetilo 19, a Rim i London 28 studenata. Atinu i London je posetio 31 student, samo jedan grad je posetilo 38 studenata. I onda imamo pitanja koliko studenata je posetilo sva tri grada, koliko je posetilo samo London i koliko je posetilo Atinu i London, ali ne Rim. Dakle, grupa je od 100 studenata, pa imamo da je Atina, Unija, Rim, Unija, London, jednako, dakle, 100 elemenata. Stavit ćemo ovako ispred N, dakle, N označava da je broj elemenata ovog skupa jednak 100. Atinu je posetilo njih 53, dakle, N, Atina, jednako 53. London, N, stavit ćemo kao L, 65 i Rim, stavit ću R, dakle 52 studenata. Dalje kaže Atinu i Rim je posetilo 19, dakle Atina presek Rim jednako 19. Kad kaže Atinu i Rim, dakle to su studenti koji su posetili i Atinu i Rim, dakle to je onaj presek. Zato stavljamo A presek R. Rim i London, dakle opet R presek L, dakle Rim i London 28. I imamo Atinu i London, Atina presek London jednako 31. Samo jedan grad je posetilo 38 grada. Studenata. Ja ću ovo samo ovako da podvučem jer to mi je bitno za rešavanje ovog zadatka, tako da ću to ovako da podvučem da mi tu stoji. I dakle, crtamo Venov dijagram jer ove zadatke najlakše tako rešavamo jer imamo preciznu sliku šta i kako. Dakle, obeležit ću ovde recimo Atina, Rim, London. S obzirom da nemamo ovaj presek u sredini, a uglavnom se kreće od njega, ja ću njega obeležiti sa x. Dakle, ovde stavljamo x. To je ono sva tri grada, što je nama znak pitanja. Dakle, to je Atina, presek Rim, presek London. Dakle, obeležit ćemo ga sa x. I sada idemo dalje, dakle bukvalno se širimo sad na ove manje delove, ove ovde. Dakle, ovo x ostaje u sredini, a mi posmatramo dakle ove delove, ali da kažemo bez te sredine, bez x-a. Ti delovi predstavljaju dakle samo po dva grada koje je posetio. Dakle, ova sredina je 3, pa sad ovi delovi koji sam sad ovako, da kažemo, okvirila crnom bojom, dakle oni predstavljaju dakle, one koji su posetili po dva grada. E sad, imamo da je A presek R 19. Pošto je ovde x, ovaj deo gore će biti 19 minus x. Dakle, sve bi bilo 19, ali pošto smo mi ovde obeležili sa x jer ne znamo koji je to broj, dakle, gore će biti 19 pa minus 100x. Rim presek London je 28, što znači da ovde pišemo 28 minus x, a kod Atine i Londona 31 minus x. E sad, samo jedan grad je posetilo 38 studenata. Dakle, i dalje ne možemo da dođemo do toga, ali sad ćemo koristiti ove podatke koje su nam date, dakle, za pojedinačnu ceo skup A, ceo skup R i ceo skup L. Dakle, pošto je Atinu posetilo 53, a mi smo ovde već popunili neke delove, dakle, da bi došli do samo ko je posetio Atinu, bez Rima i bez Londona, mi moramo od tih 53 da oduzmemo, dakle, ovo, stavit ću zagradi zbog ovog minusa, 19 minus x plus x i plus 31 minus x.
Dakle, oduzmemo ove delove koje smo već upisali da vidimo šta će nam ostati, dakle, u ovom delu gde treba da upišemo samo Atina. Dakle, to će biti 53 minus, minus x plus x se precrta, 9 i 1, dakle, to će biti 10, 1 i 3, 4, 1, 50 minus x, kad se oslobodim zagrade, 53 minus 50 plus x, odnosno ovde će mi biti 3 plus x, što znači da ovde stoji 3 plus x. Sad radimo za Rim. Dakle, u Rimu imamo 52, što znači da će od 52 morati da oduzmem ponovo. Otvorimo zagradu zbog ovog minusa da nešto ne pogrešimo. I ovdje imamo plus 28 minus x, pa će to biti 52 minus, otvorena zagrada, minus x, x se skrati. 19 plus 28, to je 47 minus x. 52 minus 47 plus x, 52 minus 47 je 5 i plus x. Dakle, kod Rima imamo 5 plus x i ostaje mi da odredimo koliko imamo kod Londona. London imamo 65 ukupno, oduzimamo dakle 31 minus x plus x i plus 28 minus x. To će biti jednako 65 minus, ovde se precrta x i minus x. 31 plus 28, to je 59 i minus x. Oslobodimo se zagradu, 65 minus 59 plus x. To će biti jednako 65 minus 59 je 6 plus x. Eto, dakle ovde stoji 6 plus x. I sada kada smo sve ovo dobili, dakle, bitno je da razgraničite dobro, dakle, u kojim delovima ovog Venovog dijagrama su elementi, dakle, odnosno studenti koji su posetili sva tri grada, u kojim delovima su oni koji su posetili samo dva grada i u kojim delovima su oni koji su posetili samo jedan. Mi smo sada dobili, dakle, ove tri, dakle, oni su posetili samo po jedan grad. Dakle, ili Atinu, ili Rim, ili London. E sad, nama je u zadatku dato, dakle ovo što sam podvuklo, da je samo jedan grad posetilo 38 studenata, što znači da kada ja sve ovo saberem, dakle 3 plus x za Atinu, plus 5 plus x za Rim, plus 6 plus x za London, ja treba da dobijem 38. Što znači 3, 5, 8 i 6, 14 plus 3x biće jednako 38. Odavde mi dobijemo da je 3x jednako 38 minus 14. 3x će biti jednako 4, ovo je 24. X će biti 24 podeljeno sa 3. X će biti 8. Dakle, dobili smo da je x jednako 8, što će nam omogućiti da mi odredimo dakle, ovaj Venov dijagram malo bolje. Možemo opet da ga nacrtamo i da sad napišemo samo brojeve. Dakle, imamo Atina, Rim, London. Rekli smo da je x jednako 8, što znači 3. Dakle, ovde smo dobili da je 8, što znači da u sredini stoji 8. 19 minus x, odnosno 19 minus 8, ovde će biti 11. 31 minus 8, ovde će biti 23. I 28 minus 8, ovde će biti 20. 5 plus 8 je 13, 3 plus 8 je 11 i 6 plus 8 je 14. I evo nama celog Venovog dijagrama. Ono što se od nas traži, koliko je studenata posetilo sva tri grada, to smo uradili, dakle 8, to je ova sredina. Koliko je posetilo samo London, dakle i to smo uradili, dakle to je ovo ovde, 14, što znači to mogu da zapišem ovako, London, razlika, pa stavim u zagradi A, Unija, R. Dakle, njih 14 je u ovom skupu. Dakle, ovo 14 je u stvari samo London.
I imamo pitanje koliko je posetilo Atinu i London, ali ne Rim. Dakle, Atinu i London, to ćemo ovako, A unija L, pa različito od R. Dakle, treba nam broj elemenata ovog skupa, pa stavljamo ispred N. Ajmo da vidimo ovde na dijagramu šta bi to bilo. Dakle, to je sve bez R. Tako da ovo R mogu ovako da obojim drugom bojom. I sve ono što je izvan toga predstavlja, dakle, oni koji su posetili Atinu i London, ali ne Rim. Što znači da je to 11 plus 23 plus 14, što je jednako 25 plus 23, što je jednako 48. I to će biti naš konačni odgovor i ovim je zadatak rešen. Dakle, napominjem, kod ovih zadataka uvek krećete, dakle, od ove sredine koja predstavlja, dakle, presek, u ovom slučaju, pošto imamo tri skupa, presek, dakle, sva tri skupa. Zatim idemo dalje. Ceo ovaj deo ovako bi bio A presek R. Ali, dakle, to bi bilo, dakle, i obuhvata x, a obuhvata i ovo 19 minus x. Nas zanima samo ovaj deo ovde, dakle ovaj deo ovde i ovaj deo ovde. Dakle, u tim delovima mi imamo broj elemenata skupa koji su posetili, dakle, samo po dva grada. Dakle, sredina 3, a ovi delovi su po 2. A ovo što nam je ostalo su, dakle, oni koji su posetili samo po jedan grad. To je sve za ovaj video. Pozdrav!